izgubio sam novčanik po 8. ili 9. put. Strahinja, izmisli neku čin da nađem novčanik. Naravno ti blagoslovi ovoga sveta, okupite se da nađemo novčanik. Amin. Sam je kriv. Strahinja ne prestaje zove poštu gde sam novčanik verovatno izgubio. Ali psihologija, šta je to sa ljudima koji gube novčanike? Istina je zapravo da su samo potpuni retardi. Neodgovorni, razmaženi, bahati, bezobrazni, glupi, nesnađeni, nesposobni. Tačno. Krivica nije samo moja, nego i Strahinja, na koji nije pazio na moj novčanik kad je video da se vraćam iz pošte sa ličnom u rukama. Vraćamo se sad u poštu u petoj brzini. Ako ne nađem novčanik, toliko ću plakati, jadno ću razdeliti sve pare. Mi prečicamo ovdje, idemo. Nije TikTok, možda bismo rekli da idemo ilegalno. Ovo traje nikad duže. Kupio Škorpi da kupim hranu tim parama. Kupim sebi hranu. Daj tu na ulici gde smo parkirali. Jeste, mi će Versace car holder, samo tebe čekaj. Strahinja kao pravi, ja se sve što ide sa mene da se svađa.